Evo nas, da vam ispričam ovu jednu istinitu priču. Evo ovo vrata Ipka i mene. Kaže, ošao Fočak u javnu kuću. I išće pita koliko je, kaže, s ovom jednom da spa. Kada 300 maraka. Jebe, sića majku, puno pičku materu. I kaj neć, kaže, i tamo dole izlazi vratima, sretni ga jedan, kaže, slušaj me, kaj, prvi put je kada 300 maraka. A kad dođeš drugi put, onda je 50. Vrat se u gore, ponovo zvoli, otvori feronu šubu, kaže, šta hoćeš? Evo kaj mene opet! Je li bilo popusta? Ko tamo ne znači kurac?